8. mart, Međunarodni dan žena, ustanovljen je 1910. godine i označio je pobedu nežnijeg pola u teškoj borbi za ekonomsku, političku i društvenu jednakost. 8. mart već davno se pretvorio u praznik koji je lišen ideje zbog koje se zapravo proslavlja, borbe za prava radnica, koje se ostatak godine suočavaju sa mobingom, diskriminacijom na radnom mestu, verbalnim i seksualnim nasiljem i ugnjetavanjem. Tradicija 8. marta pretvorila se u dan kada muškarci obasipaju pripadnice lepšeg pola pažnjom i poklonima. Priredbama i dečijim zabavnim programom u svim vaspitnim objektima svake godine obeležava se 8. mart, Dan žena. Zbog celokupne epidemiološke situacije ove godine je nešto drugačije. Nema priredbe, ali su iznenađenja za mame spremna. Posjetili smo vaspitnu ustanovu Raša i Maša u Lazarevcu i uživali dok smo razgovarali sa mališanima, dok su nam pričali kako oni doživljavaju 8. mart i koliko im znače mame. Kako se zoveš? Sofija Jakovljević. Luka Zonjić. Ada. Dunja Vasiljević. Reja Vulićević. Ja se zovem Lena Vasiljević. Ja se zovem Stefan Milošević. Ja sam Milutin Dunić, zvani Dženje. Milutine, ja znaš ti šta je to 8. mart? Dan žena. Dan mama. Dan žena. Dan mama. 8. mart je dan žena. Voliš ti tvoju mamu? Da. I zbog čega? Zato što mi ne da, hoće da me zaštiti što ne treba da se radi. Zato što me rodila, zato što me voli i zato što sam napravio torbicu i cveće. Zato što idemo uvek na plac. Zato što sa njom idem u šetnju, idem u parkić, idem. A jel voliš ti tvoju mamu? Mhm. Zbog čega? Zato što pa mazimo se i grlimo. Mazite se i grlite, ali ti to mnogo voliš? Mhm. I šta još? Idemo u šetnju. Volim. Zbog čega? Zato što uvek idemo zajedno u šetnju. Zato što majka uvek kuva. I još? I zato što me voli. To znači da mama hoće da od mene napravi dobrog čoveka. Dobrog čoveka? A šta to znači? To znači da ne može baš neko da mi izbuni svaku želju. Jel znaš neku pesmicu da nam izrecituješ za mamu? Da. Luckasta pesma. Mama, hteo bi da postanem srebro. Bojim se, sine, hladno bi ti bilo. Mama, hteo bi da postanem voda. Bojim se, sine, hladno bi ti bilo. Mama, hteo bi da postanem tvoj đerdan od zlata. Možeš samo sklopi svoje ruke oko vrata. Svet bi mogao biti bez sunca, cveta, travlje i reke. Svet bi mogao biti bez pesme, priče, basne i bajke. Svet jedino ne bi mogao bez majke. Iz maminog lica veća čista sreća, kuća je od jutra puna zvezak cveća. 8. mart je danas, neka svi znaju, tako deca majci i pranju čestitaju. Kad ti je teško, ona s tobom pati, ona je spremna sve što ima za tebe dati na put. Osmeh na licu da te vrati pa da budeš mnogo bolji. U srcu moje mame i moje srce kuca. Kad njeno kuca tak, moje se čuje tik. Njeno oko toplo oko žutog sunca i tom toplom oku ustane mom lik. A jel ti voliš tvoju mamu? Volim. Mama, hvala ti što si me rodila. Volim te, mama. Volim te, mama.
Mamo, ja te volim. Maša neka svi znaju da svaki je vrtić u našem kraju. I kad čuje svinjaju dok snažić veje, tu je dao srca dete vam na smeje. Maša neka svi znaju da svaki je vrtić. Deca su nam pokazala svoje ručne radove, diplome za mame, ogrlice, torbe i još zanimljivosti. Za kraj su nam i svi zajedno opevali pesmicu i poručili svojim mamama da ih vole najviše na svetu. Osmi mart, Međunarodni dan žena, ustanovljen je 1910. godine i označio je pobedu nežnijeg pola u teškoj borbi za ekonomsku, političku i društvenu jednakost. Tradicija je da tog dana muškarci obasipaju pripadnice lepšeg pola pažnjom i poklonima. Što se našeg posla tiče, imam utisak da je interesovanje za cvećem čak povećano u odnosu na neke prethodne godine. Prosto mogu da se pohvalim da verovatno što ljudi ne mogu da priušte sebi neko putovanje, ne mogu da priušte ni odlazak negde, pa prosto nađu uteh u tim nekim, da kažem, malim cvetnim stvarčicama koje mogu sebi da priušte. 8. mart je savršen dan kada pripadnicama lepšeg pola nekim malim znakom pažnje možete izmamiti osmeh na lice. Umjesto tradicionalnog buketa odaberite nešto neobičnije, nesvakidašnje, na primjer orhideju, koja simbolizuje ljubav i čistu privrženost, izjavila nam je Olivera Vera Mirković. Dosta toga, muškarci obično biraju te neke jarke boje, nešto što je reprezentativno lepo. Ciklame, pored kojih stojimo, se kupuju, orhideja se isto kupuju, te neke afričke ljubičice. Uglavnom traže neke biljke koje imaju cvet, jer verovatno da cvet ima neku simboliku i da nešto govori. Kada smo već kod simbolike, eto ruže na primjer. Crvena ruža nam predstavlja ljubav, a žuta i bela... Pa postoje tu razna verovanja što se toga tiče. Neko kaže da je žuto ljubomora, međutim ja baš ne bih rekla, meni je žuta onako topla, lepa. Bela mi je recimo nežna isto. Mislim da su bela i žuta malo zapostavljene u odnosu na tu crvenu, mada su isto jako lepe. Ja ne bih rekla da je žuta ljubomora, nego mi više predstavlja neku nežnost i toplinu. Ove godine setite se svih žena u vašem životu, poklonite cveće za 8. mart i darujte poklon ljubavi i privrženosti, šaren i veseo poklon koji savršeno pristaje. Moje mišljenje je da oni koji se odluče da za 8. mart nekome nešto poklone, posebno nekoj ženi i dragoj osobi, da su oni sigurno u toku godine bili dobri prema toj osobi, tako da šta god joj budu poklonili, njoj će to svakako biti lep poklon. Pa možda sami da procene osobu kojoj kupuju kakva je, da li je skromnija ili je malo neko ko teži nekoj, da kažem, ekstravaganci ili nečemu. Znači, ako je od srca, svaki poklon je lep. Naše sugrađane smo pitali šta za njih predstavlja 8. mart, koji je to poklon koji bi ih najviše obradovao i kako planiraju da proslave taj poseban dan. Bilo je različitih odgovora, ima onih koji su darežljivi i hoće da obraduju svoju damu da kupe nešto lepo tog dana, a ima i onih koji smatraju da ne treba pažnju i poklone darivati samo taj dan, već tokom cele godine. Poslušajmo mišljenja sugrađana. Kad se ženi posveti pažnju, na primjer, ali tako treba da je svaki dan, a ne samo na taj dan. Mislim, ipak ako nekog volimo, posvetit ćemo mu svaki dan pažnju, a ne samo taj dan. Jel očekujete neki poklon za 8. mart? Pa da. Od koga? Od dečka. Jel očekujete od nekoga poklon za 8. mart? Naravno, svoje dece. Hoćete provesti 8. mart sa svojom decom ili sa nekom drugom posebnom osobom? Pa tu ću biti sa decom. Glavno sa svojom decom. Kao što je Napoleon Bonaparte rekao, lepa žena se sviđa očima, dobra srcu. Prva je dragulj, a druga riznica.